Andrija. Svaki put kad si pored mene, brojim leptiriće u stomaku i imam ogroman ili tako predivan osmeh na licu. Jedva čekam te vidim Kije. Srećan dan zaljubljeni Kije. A brate, ne znam, ja nisam u tom fazonu, brate. Zabavaš se ti to, majke. Zabavaš se, ja nisam u tom fazonu, stvarno. Pa dobro, ali... To je najbolje što sam smislila. Ja sam tamo napišem da vam Andrija srećan dan zaljubljeni Kije. Da je stavi PS, ovde su emocije povećane. Kaže se pojačane, a i nije ošto tako. Ošto nije točno. Ovaj, to samo izgovori ovde. Šta sam to da ti kažem? Ja stala sam napišen, Andrija, svećam ti dan zaljubeni Kija. Nisam ja ofazovan u tom. Da. Mislim, ono što bi ja mogao kažem, ne bi da se čita, brate, pred da. Ne znam koliko ljudi. A ono pismo, što sam napisala njemu. Ja sam čula da je to otišao novine. Majko moja. Dobro, nisam bila toliko jako Saša, ne pije, ne mogu zapitiska. Nikad neću, da, znači uvek što pom... Ovo, izviniš, da ću ne, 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 slobodno. Jer... Ne, ja volim da popam ono 3 u 1, ne mogu pritisak mi ovdje. 3 u 1, ne mogu da piješ